Upravljanje zgradom u smislu novog zakona o stanovanju i održavanju zgrada jesu svi organizacioni poslovi i aktivnosti koje kontinuirano obavlja izabrano ili postavljeno lice, upravnik ili profesionalni upravnik, odnosno organ upravljanja u svrhu rukovođenja zgradom. To podrazumeva odgovorno preduzimanje mera radi organizovanja održavanja zgrade, odlučivanja o korišćenju finansijskih sredstava i obezbeđivanja korišćenja zgrade, odnosno njenih delova u skladu sa njenom namenom, kao i druga pitanja od značaja za upravljanje zgradom. Upravo zbog toga u organizaciji stambenih zajednica predviđene su tri mogućnosti. Da zgradom upravlja komšija koji živi u zgradi, da ukoliko se stanarina odluče za nekog iz sopstvene stambene zajednice, mogu da izaberu profesionalnog licenciranog upravnika čije će angažovanje morati da plate i kao krajnja mogućnost, ako se ni to ne dogodi, da lokalna samouprava postavi prinudnog upravnika koga će takođe stanari plaćati. Za izbor komšije potrebna je saglasnost proste većine vlasnika stanova, dok izbor profesionalnog upravnika zahteva 2/3 glasova vlasnika stanova u zgradi. Da komšijama nije lako da se dogovore, pokazuje podatak da su u našem gradu prinudni upravnici postavljeni u gotovo 100 stambenih zajednica. Do sada su doneta 93 rješenja kojima je uvedena prinudna uprava u stambene zajednice, dok je u toku postupak za još 6 stambenih zajednica. O pomenutom broju profesionalni upravnici su izvršili registraciju za 34 stambene zajednice, dok se registracija ostalih očekuje u narednom periodu. Registracijom ovih stambenih zajednica zaokružio bi se postupak registracije na teritoriji grada Smedereva kojima bi se u budućnosti pridodale neregistrovane stambene zajednice pronađene pri inspekcijskom terenskom nadzoru kao i nove stambene zajednice. Podaci su Udeljenja za urbanističko-komunalne i imovinsko-pravne poslove. Primena zakona je počela, da kažemo, aktivno da se primenjuje početkom, krajem 2017. odnosno cela 2018. je protekla u delu da su se registrovale dosta stambenih zajednica. U Smederevu otprilike ima po nekoj evidenciji koju smo dobili nezvanično, a možemo da dobijemo i zvanične podatke, oko 400 stambenih zajednica od kojih se registrovalo pa otprilike znači nekih 360, ajde da kažemo. Od tih 360 stambenih zajednica profesionalnih upravnika ima, znači, otprilike oko 100 stambenih zajednica je izabralo iz redova profesionalnih upravnike, a od ostale stambene zajednice su, znači, se odlučile da izaberu upravnika iz redova stanara, odnosno vlasnika stanova. U Smederevu od profesionalnih upravnika, licenciranih profesionalnih upravnika, postoje, znači, 9 upravnika koji su stekli licencu. Od tih 9 aktivno se bavi njih 6 i oni su i registrovani, znači, sa svojim firmama, odnosno odnosno organizatorima profesionalnog upravljanja. Tako da raspodela tih, kako bih rekao, stambenih zajednica gde se vodi profesionalno upravljanje, otprilike, znači, stotinak je u delu profesionalnog upravljanja sa profesionalnim upravnikom. I sada, pretpostavljam da određenih problema ima, verovatno i dobrih primjera na terenu. Šta je ono najteže u primjeni, a iz aspekta profesionalnog upravljanja? Pa, u primjeni, kako bih rekao, kao i svaki novi zakon, znači ima dosta nekih stvari koje su, kako bih rekao, nepredviđene zakonom, ali to vjerojatno treba vremena da se iskristališe i da se taj zakon malo popravi, odnosno da bude što efikasniji u praktičnoj primjeni. Problemi su uglavnom, znači, kod u delu, znači, razumevanja ovih obaveza i sa jedne strane, znači, vlasnika stanova, s druge strane, znači, upravnika, običnih, kao i profesionalnih. Znači, zakon je jasno i precizno definisao šta su obaveze vlasnika stanova, šta su obaveze upravnika, odnosno profesionalnog upravnika, i tu je, kako bih rekao, dosta stvari poboljšalo u odnosu na raniji zakon, gde to baš nije bilo najbolje definisano i nisu postojale niti sankcije, niti obaveze, znači, registracije prethodnih ovih skupština zgrada. To je dovelo do raznih problema u smislu da su se zgrade pojedine, znači, nisu organizovale, nisu imali adekvatno održavanje, znači, propadali su oni zajednički delovi zgrade, krovovi, znači, onaj instalacije i tako dalje, iz tog naslova što nije bilo organizovano to održavanje u pravom smislu kako treba da bude.
i sami kad odete negde gde vas izabere, evo recimo da uzmemo taj primer, da su stanari se opredelili da stambenom zajednicom upravlja profesionalni upravnik, kad dođete šta je ono što je najveći problem, da li oni shvate uopšte koje su njihove obaveze, zašto ste vi tu, šta je vaš posao, a šta je njihov, da li razumeju to? Pa uglavnom, znači, situacija na terenu takva da gde su postale ranije skupštine stanara i gde su bile organizovane zgrade, to je u mnogo većoj meri razumevanje veće. A gde to nije bilo ranije ni organizovano, niti je bilo nekih aktivnosti u vezi, znači, održavanja i upravljanja zgradom, znači, tu je razumevanje dosta loši, odnosno, u smislu da je sad neki namet po tom novom zakonu, da imaju sad neke dodatne obaveze u smislu i finansijske i kao obaveze u smislu zakona. Kako ostvarujete tu komunikaciju sa njima? Da li im je teško objasniti? Pa, u većini slučajeva nije, ali postoje naravno i osobe, odnosno vlasnici stanova koji su, kako bih rekao, nezadovoljni sa tim. Pogotovo u delu kad se radi o prinudnim upravama koje je dodeljeno od strane lokalne samouprave za one zgrade koje nisu se same organizovale da izaberu upravnika ili profesionalnog upravnika. Tako da tu smo imali dosta problema, znači i oko organizovanja i registracije takvih zgrada, čak je bilo na nekim sastanicima i dolazilo do verbalnih sukoba između prinudnog upravnika i vlasnih stanova. Ne, recite mi samo, ja znam da se iz vašeg udruženja svojevremeno i često se može da čuje, ne samo u našem gradu, nego na nivou cijele Srbije, da su se upravo žalili, vaše kolege su se žalile, da imaju tako neprijatnih situacija. Postoji neki mehanizam zakonski koji može da vas zaštite? Pa, ovako, znači, po zakonu, znači, mi imamo određena, znači, prava koje su definisana i iz tih obaveza i prava, znači, mi u skladu s tim i postupamo. E, sad, sve zavisi od toga da li je sa druge strane, znači, sa strane vlasnika to, kako bih rekao, prihvaćeno u toj meri da je razumevanje obostrano, ali, kažem, dešavaju se takve situacije, nisu česte, ali se dešavaju. Kome možete onda da se obratite, šta zakon predviđa? Šta onda vi možete da uradite? Pa, recimo, imate stambenu zajednicu koju vlasnici stanara ne žele da plaćaju naknade, ne žele uopšte da komuniciraju. Postoji li neki mehanizam na koji to, način na koji to možete pa, da se reši? Pa, postoji u zakonu odredba da se to, kako bih rekao, prijavljuje komunalnoj inspekciji koja je nadležna za te, kako bih rekao, vlasnike stanova koji ne izvršavaju svoje obaveze. Međutim, u tom delu je još uvek, kako bih rekao, malo prazan prostor, jer oni sad prebacuju odgovornost na profesionalne upravnike, profesionalni upravnici sad tu nemaju velikih mogućnosti da se obraćaju nekim višim institucijama da to nekako reše, ali mislim, u hodu rešavamo sve probleme koje se dešavaju. A evo, recimo, smetamo za koliko ste vi stambenih zajednica zaduženi? Pa, i uspevate li da odradite sve ono što zakon predviđa? Verujem da ne može sve ni da se postigne za ovako kratko vreme, ali... Pa, tako je, znači, očekivanja ovih stambenih zajednica su veliko u smislu da je sad došao profesionalni upravnik i sad će onda reši sve probleme koje su nagomilane od, ne znam ja, koliko godina unazad, 10 ili 15. Ali to je naravno nemoguće u ovom momentu odraditi, znači ipak treba vremena, znači da se sve to, kako bih rekao, uskladi, odnosno da se sve organizuje, da dođe na neki nivo koji je potreban da bi funkcionisala stambena zajednica kao celina. Šta je najpotrebnije u ovom trenutku da bi ta komunikacija između vlasnika stanova i profesionalnih upravnika dostigla nivo koji se očekuje od primene ovog zakona? Pa, ja mislim da je dosta bitno informisanost ovih vlasnika stanova, odnosno posebnih delova koji učestvuju u radu Skupštine stambene zajednice i konkretno primjena zakona od svih nadležnih institucija, ne samo znači da se prebacuje odgovornost na profesionalnog upravnika, nego tu mora da se uključe i inspekcijske službe, lokalna samouprava, znači svi oni činioci organi koji su bitni za primjenu tog zakona. I dok između vlasnika posebnih delova i profesionalnih upravnika, bilo izabranih ili prinudnih, ima i nerazumevanja, u stambenim zajednicama koje su upravljanje poverile svojim komšijama, situacija je bitno drugačija.
To potvrđuju i dva pozitivna primjera. U zgradama u Karađorđevoj 9 i Kralje Milutina, ulazima 2 i 4, u kojima su stanari odlučili da je najbolje da se u zaničkoj imovini stara neko iz zgrade, ubeđeni da će jedan od njih kvalitetnije obavljati taj posao. A nije da ni tu nije bilo poteškoća, ali su tvrde upravnici iz redova komšija sa kojima smo razgovarali, one brže prevaziđene jer je izgrađeno međusobno poverenje. Reći ćemo za gledalce da ste vi upravnik zgrade iz redova komšija. Tako je. To nije ni retko da se čuje, ali nije baš ni tako često, jer obično stanari ne mogu da se slože. Pa ja sam Vuko Sobojević, znači upravnik, izabran komšija i to traje već godinu i po dana praktično. Naravno, nasledili smo zgradu u dosta lošem stanju, da nije ulagano ništa, bukvalno. Mi prvo što smo uradili da bismo doveli zgradu u ovom stanju kako jeste, naravno nismo ni s tim zadovoljni još uvijek, ima tu još dosta toga. Prvo što smo uradili to je da smo, što nam omogućava naravno novi zakon o stanovanju, mi smo odabrali 5 članova Saveza Skupštine, gde smo napravili plan rada, šta je to što bi trebalo uraditi i koji su to prioriteti. Pa smo na osnovu toga sazvali skupštinu stanara, gde smo sve to iznali, šta i kako. Naravno, oni su se svi složili. Čak smo imali jednu anketu gde su stanari pisanim putem pisali šta je to što bi oni voli da se to uradi, šta je prioritet. I sve to kad smo sabrali, mi smo napravili taj neki plan. Naravno, nismo se držali tog plana 100% iz prostog razloga, što je bio naravno novac u pitanju, taj dotok priliva sredstava, koliko je bilo, toliko i sa tim smo započeli. Ono što smo prvo uradili i što je stanare, kako bih rekao, stanarima dalo morala, dali im volju, to je to što smo zamenili ova ulazna vrata. To je nešto što se odmah primetilo i oni su bili s tim prezadovoljni. Nakon toga smo uradili, ako mogu da nastavim dalje priču, svuda smo postavili led sijalice i plafonjere. Tu moram da napomenem da smo tu uštedili preko 70% troškova kad je u pitanju zajednička potrošnja svetla. Ako vam kažem da je to bilo u proseku oko 450 dinara mesečno po stanu, sad je to između 120 i 150, tako da je to jedna velika stvar. Naravno, onda smo krenuli krećenjem čitave zgrade, zamenili smo i orvančiće, odnosno vratanca na poštanskim sandučićima, uradili smo gore krov, kako se zove, limene ove obloge, sad treba ovih dana dođe majtod, uradimo gelender, je gore na krovu isto. Tako da narod vidi, stanari zapravo vide da se nešto radi. Naravno, nama zakon i omogućava, a i preporuča da se drže sastanci na 6 mjeseci, da mi iznosimo ono što smo uradili, šta treba uraditi i naravno finansijski izveštaj. Sve je transparentno, znači svaki stanar zna gde je koji novac otišao. Ono što je isto važno jeste da kažemo da ste normalno, kako je to zakon i predvideo, registrovali stambenu zajednicu, da je ona u APR-u, da ima svoj račun. Da li su stanari i kako prihvatili, eto da kažemo, tu obavezu da se određeni novac izdvaja za tekuće investiciono održavanje i kako to funkcioniše? Ja moram da izrazim svoje zadovoljstvo ovom prilikom i da se zahvalim naravno svim stanarima. I ovo sad što sam pričao, nije to zasluga moja i bilo koga, već je to zasluga svih stanara koji su ovde. Kažem, na moje veliko zadovoljstvo, mi nemamo problema sa tom naplatom. Mesec za mesec je naplata negde oko 90-95%, što je izuzetno, tako da mi taj problem nemamo. Naravno, očekujem da neće ga ni biti, jer, kažem, to jedan od razloga pretpostavljam i taj, ali sam sigurno zapravo ne pretpostavljam, što je sve transparentno. Znači, što svakom trenutku svako može da pita gde su moje pare. Znači, apsolutno imaju pravo da uđu kod mene, da mu pokažem, ovo je urađeno osnovu, ovde je potrošeno ovoliko, znači svako ima pravo da dođe da vidi i mislim da je to jedan od razloga što je situacija sa naplatom tako dobra kao što jeste. I što se pretpostavljam vidi? Naravno. Fizički šta je uradio? Ja sam, zaboravio malo pre kad sam pričao zapravo šta smo sve uradili, moram da vidite i ove slike, pretpostavljam, to su slike, 23 slike smo postavili u zgradi, u prohodnicima, to je slike starog Smedereva, gde smo imali za cilj da malo oplemenimo taj naš zajednički prostor i mislim da je to jedan od razloga što smo naravno zadovoljni, kao i mi što smo zadovoljni, koji smo tu, mislim, prvi među jednakima praktično. Naravno. Kažete da ste krenuli u sređivanje, uređenje prostora i ima još stvari kojima
niste zadovoljni. Šta bi to još prema vašem mišljenju i po mišljenju stanara trebalo uraditi? Pa ono što bi trebalo da uradimo, ono malo pre kolega rekao, uređenje podruma. Taj podrum je bio zapušten 20 godina, to je bilo, da ne kažem, katastrofalna situacija dole. Mi smo to počeli da sređujemo, uradili smo mnogo stvari, izbacili smo taj šut, okrečili, sada ide dezinfekcija, dezinfekcija i tako dalje. Hoćemo da taj podrum vratimo nama. Znači da svako ima svoj podrum ili svako ima uz rešenje, kad je dobio stan, on kupio stan, kupio i podrum, on sad ga nema, ali očekujemo to završimo. Druga stvar jeste protivpožarna zaštita. Znači da opremimo hodnike bar sa aparatima za prvo vreme, jer hidranti se nas kupi, znate da to jako velika investicija, ali možemo bar sa aparatima da obezbedimo zgradu. Ima tu još dosta toga urediti i ovaj trotoar oko zgrade. Videli ste da ovde ispred ovog lokala, da je tu jako loša situacija, da je to udubljenje, da je tu se skuplja voda, da mladi ne mogu da prođu, odnosno mladice sa deca ne mogu da prođu. Mi i nekako, ali ide smo sa kolicima, vrlo teško može da prođu. Tako da su tu neke stvari, a u stvari uvijek ima nešto novo, nešto novo. I tako da su tu neki sad, u sadašnjoj situaciji, da recimo do maja meseca, to su neki prioriteti, znači da protivpožarnu zaštitu, te gelendere gore na krovu da završimo što smo započeli i podrum. A počnemo da vidimo i naravno sve ono tekuće što bude išto. Ja moram samo sa vratim još jednu priču. Kad sam pričao šta smo uradili, pomenuo sam i slike zašto. Ja moram da kažem da sam ponosan i na ovu situaciju što smo postavili u rampu. Mi naravno imamo ovdje u stanara koji je invalid, ali ne samo zbog njega, naravno i zbog njega najviše, a i zbog mladih majki gde su imale jako velike probleme da siđu iz ove stepnice sa bebicama, sad smo i njima olakšali i to je, ovako moram da kažem, možda i nešto najvrednije, iako financijski nije mnogo vredna, ali je vredno jer je koristi nameni praktično. Razumevanje i pomoć komšije veoma su bitni, a značajna je i pomoć Saveta stambene zajednice. Došli smo ovde kod vas zato što smo čuli da ste primer stambene zajednice koja dobro funkcioniše, gde komšije sarađuju, nemate profesionalnog upravnika, dakle upravnik je iz, da kažem, redova stanara. Redova stanara, apsolutno. Kako ste uspeli da dođete do praktično cilja koji postavlja ovaj novi zakon, a koji mnogi ne mogu da ostvare u Smederevu? Pa evo da vam kažem, zgrada je bila već maltene napušteno sve unutra, onda smo mi uspeli da zamenimo starog predsednika koji nije funkcionisao uopšte, onda smo izabrali predsedništvo i predsednika zgrade u našoj ovde, od naše kolektiva, naših stanara. Stanari su bili složni, prihvatili su nas i mi kao takvi napravili smo između sebe jedan dogovor i startovali smo od ulaznih vrata, preko hodnika, preko podruma, preko cele zgrade, znači do 9. sprata. Koliko naša zgrada ima stanova, možete slobodno da snimite svaki sprat da vidite kako je to sada sređeno i na šta to sada liči. Znači, sad smo prešli u zadnje vreme, prešli smo u podrum, podrum je bio, nije moglo da se uđe u podrum, sad je podrum čist, spreman je za uselenje i da pravimo dalje program i plan naše zgrade. Ono što se pojavlja kao izvestan problem je lokal koji se nalazi u prizemlju zgrade u smislu da je neuređen i neiskorišćen, a trudite se da zgrada izgleda kako treba i da sve to bude u redu, pa je to onako... Nama je želja, s obzirom da je naša zgrada, što se tiče izgleda naše zgrade, što se tiče fasade, ja mislim da bolje, lepše zgrade u Smederu i nema. Ruglo koje nama čini ovaj lokal, to je bilo lokal vojne ustanove iz Beograda. Mi smo se i borili i uspeli smo, možda i neko drugi je uticao, ali jednoga dana su se pojavili vojnici, ono što je bilo njihovo, oni su odneli, predali su ključeve koliko nama poznato i meni i predsedniku je da je lokalna samouprava izdala Turističkom savezu Smedereva. Tu su dolazili njihovi ljudi, sve snimali, gledali, zaključali, više se pojavljivali nisu. A kada je to bilo, recite mi? Pa ima negde oko možda jedno 7-8 meseci. Kako su oni to prihvatili, kako su uzeli ključe, ja sam im postavio pitanje, kaže, pa to znate šta, nije to vaš problem, to je naš problem, ali smo se mi zainteresovali zbog vode, zbog vodomera, da nismo zajedno i tu ima naše vertikale koje su u tom lokalu, mi smo morali da se zainteresujemo. Onda sam ja
s obzirom da sam i delegat mesne zajednice, ovo onda sam ja malo pokrenuo, ne to pokrenuo, pokrenuo sam po Smederu sve, svašta, ali sam rešio da bar zgradu broj 9 da je dotrmo kako treba. I onda sam ja i to sad pokrenuo, sad očekujem od lokalne samouprave da me izvesti sa zadnjeg sastanka i šta je urađeno, jer neću da stanem dok se ovo je sada... Kogod šta treba da lepi, nalepnice lepi, deca nam to prolazi, ovo je ukras grada. Koliko znam, sad se pravi i novi bulevar, znači ovde će proći bulevar pored naše zgrade, da dozvoljavamo da ovo ovako stoji. Mislim, tu eto, svi smo se složili, čak u zgradi kad god imamo sastanak, svi se žale na to, na taj lokal. Pa sam ja to nekakvim svojim nekom pokušam, da to ako možemo i to da rešimo, onda će, ba, ne, do nekle ćemo završiti ovo što smo započeli. Da je zadnički menilac upravnika iz redova komšije kvalitetniji život sustanara, tvrdi i upravnik zgrade u ulazima 24 u ulici Kralja Milutina. Znamo da ovaj zakon o održavanju i stanovanju je uneo određene novine na koje mnogi stanari, građani zapravo nisu bili naviknuti, ne samo u Smederevu, nego na nivou cele Srbije. Kako ste se snašli u ulozi upravnika i kako ste uspeli da pronađete sa stanarima zajednički jezik da sve profunkcioniše onako kako je zakon propisao? Pa znate, u početku je to bilo veoma teško. Stanari nisu, vlasnici stanova nisu bili naviknuti na te obaveze. Jednostavno se prelazilo, nemaš, i nije se ni ulagalo u održavanje zgrade. Trebalo je proučiti zakon i sve te obaveze, sve te podzakonske akte, proučiti i formirati stambenu zajednicu i održavati sastanke sa vlasnicima stanova. Jednostavno ih naučiti da je to zajedničko ulaganje, koliko moje, toliko i njihovo. Znači, mi drugu kuću nemamo, ako mi ne uložimo u ovaj hodnik, u ovaj zajednički deo, nema ko da ulaže drugi. I od tada su u stvari profunkcionisale, kažete da ste već neke radove odradili u zgradu. Od tada smo formiranje stambene zajednice, otvorili tekući račun u Komercijalnoj banci i na taj tekući račun po odluci stambene zajednice uplaćuju svi vlasnici stanova mesečne naknade za tekuće održavanje i za investicijno održavanje. Na tim sastancima smo donijeli, napravili neki plan za unapređenje uslova života u ovoj zgradi, tako da smo zamenili ulazna vrata, napravili smo keramičke pločice, ovde ugradili smo na ovom ulazu i jednom i drugom. Imamo u planu još dalje sređivanje, da napravimo jednu zajedničku prostoriju za održavanje sastanaka stambene zajednice, da bude to ujedno i kancelarija, da ne održavamo sastanke po hodnicima i ispred zgrade. A recite mi, mnogi su mislili da je posao upravnika, bilo da je on iz redova komšija ili bilo da je sada onaj profesionalni kojih takođe ima, da je lak, međutim, pretpostavljam da podrazumeva dosta obaveza. Šta vam je bilo najteže, a gde ste se najlakše snašli? Pa, znate, u početku je trebalo proučiti zakon i prihvatio sam se da bi unapredio nešto u ovoj zgradi, jednostavno. I jeftinije je da budem ja upravnik zgrade nego da radi ovo profesionalni upravnik. I mislim da upravnik od strane komšija, izabran od strane komšija, će se više posvetiti zgradi nego profesionalni upravnik. Teško je bilo u početku naviknuti stanare na plaćanje, na sve to. Sve to proizilazi. Mnogima je to i skupo. Mnogima predstavlja problem neka taksa koju mora da plati, sve su to neke obaveze, ljudi imaju primanja takva kakva imaju. Međutim, uspeo sam da se snađem, prema nekima sam možda bio i oštar i grub, a i oni, na neke se ljutim i oni se ljute na mene, ali šta će, sve je to normalno i redovan život. A osim tih naknada ima još obaveza za koje upravnik zaduže, kako? Pa, ima tu dosta obaveza, znači... Između ostalog, izvinite što prekidamo, odgovoran i za neke stvari, pošto je stambena zajednica pravno lice, prosto ste odgovorni pred zakonom za nešto, ako ste to veli. Tako je, znači, u obavezi sam i da obezbedim protipožarne aparate, ima to oprema koja treba da se obezbedi za zgradu. Sve smo mi to planirali i napravili smo neki plan na našim sastancima, po prilivu sredstava da obezbedimo, da zanovimo protipožarnu opremu. Neke prioritete smo napravili.
za rešavanje pitanja ove zgrade. Kakva je saradnja, recimo, sa javnim preduzećima, lokalnom samoupravom, ukoliko se pojavi neki, hajde da kažemo, problem koji zahteva hitne intervencije, kakva je saradnja? Pa do sada nismo imali problema sa javnim preduzećima i sa gradskom upravom. U nekoliko navrata smo se obraćali gradskoj upravi za neka pitanja i za pomoć rada upravnika i opšte stambene zajednice. Nailazili smo na korektne ljude i na korektnu saradnju. Sa javnim preduzećima trenutno nemamo nekih većih kontakata, a ni problema. U nekom fazi pregovora smo sa javnim preduzećem, javno stambeno, u vezi održavanja zgrade. Tražili smo od njih ponudu da vidimo šta oni nude za održavanje ove zgrade, jer nam zgradu održava jedna privatna agencija od ranije, već pre formiranja ove stambene zajednice. Ali jednostavno da vidimo šta nudi javno preduzeće, koja je to ponuda, koji iznos, pa ćemo doneti odluku, odlučit ćemo se. Naravno, ono što treba da se zna jeste da praktično upravnik sprovodi odluke stambene zajednice, sve na dogovoru stanara i poštuje se njihova odluka. Koliko često se srećete sa stanarima? Pa, mesečno jednom imamo sastanak, održavamo sastanak. Teško je obezbediti kvorum. Ima dosta vlasnika stanova koji tu ne žive, koji imaju stanove u ovoj zgradi, žive u Beogradu, žive u inostranstvu i teško je obezbediti kvorum. Ljudi imaju obaveze za posao, mnogi imaju imanje, seosko, pa rade. Onda najčešće to regulišemo od vrata do vrata. Idemo od vrata do vrata i objasnimo o čemu je problem i tražimo saglasnost i potpisuju da su saglasni, daju saglasnost za izvođenje tih neophodnih radova. I naravno uvek mogu da se osvane na upravnika, tako pretpostavljam, za određene probleme. Uvek. Uvek se mogu, znači, osloniti ovde za te probleme i ja sam im dostupan 24 sata i ako je problem u stanu sa vodom, sa kanalizacijom, oni znaju da se mogu osloniti i pozvati me. Tu smo da to regulišemo. I profesionalni upravnici iz redova komšija teže istom cilju, na što ih između ostalog zakon i obavezuje, a to je da zajedno sa vlasnicima posebnih delova više porodične stambene zgrade učine prostor prijatnim i bezbednim za stanare, ali i okolinu.